Niz javnih objekata, prvo u Beogradu, a potom u širom Srbije, videli ste u Nišu, bili su meta definitivno lažnih dojava o postavljenim bombama. Policija je identifikovala lokacije 19 mail adresa sa koje su stigle preteće poruke. 18 sa Gmail servisa i jedna mail adresa servisa ProtonMail. Sam dobro rekao, ProtonMail, dobro. A utvrđeno je da je 8 takvih pretnji stiglo iz, pazite sad ovako, iz Poljske, 4 iz Gambije, po 2 iz Irana i Nigerije i po 1 iz Ukrajine, Slovenije i Rusije. Među dojavljačima ima i maloletnika iz Srbije, znači malo se igraju i naši. Kako hakeri u stvari postavljaju svoje pretnje na servere javnih institucija? To je pitanje. Koje znanje moraju da imaju? To je drugo pitanje. A treće je na svoje pitanje još na, odnosno nove odgovori na ostale pitanje, govorit će doktor Miloš Jovanović, stručnjak za informacijnu bezbednost. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan, hvala na pozivu. Da vam kažem, evo ja kao otac i kao neko uvek ko gleda sa strane, nekako kad mi kaže neko bomba, ništa onako, ne uzbudim se nešto pretarano. Ovo je postavljena bomba ovde, posle mi smo očigledno generacija koje smo navikli na to bombardovanje i ovo gledamo onako sa smeškom ili onako sa strane, nismo uplašeni. Da li mi trebamo, Miloše, da se plašimo ovih pretnji? Pa, mislim da ne treba da stvaramo paniku i da dodatno plašimo gledalce, posebno zbog činjenice da izlazimo iz pandemije ili da smo još u pandemiji, da 2 godine je bila velika psihološki pritisak i tako dalje, ali da obratimo pažnju na sve ovo što se dešava i tekako moramo. Jer mi ne možemo da isključimo da će zaista nešto opasno da se desi u budućnosti. Vi pogledajte šta se dešava. Evo, danas je bilo 134 lažne dojave. Dobro je da su lažne dojave o bombama u našim školama. Sad pogledajte koje je to iznurivanje resursa. Odakle vama, ne znam, 200 ekipa da u istom momentu izvrši kontradiverzioni pregled. Tako da moramo da obratimo pažnju, ovo nikako ne smemo da shvatimo olako i da prepustimo slučaju, ali složit ću se sa vama da prosto ljudi, s obzirom šta smo sve prošli na ovim prostorima, jednostavno su već oguglali. I nekako to i prenosimo na svoju decu. Prvo je krenulo s avionima, ako se ne varam, koji su krenuli prema Rusiji. Tako je. Pa su vraćeni besumučno. Tako je. Ne možemo da isključimo ceo ovaj moment od situacije koja se dešava na istoku Evrope između Rusije i Ukrajine. Ja mislim da su se te pretnje i sve ovo što danas živimo intenzivirale u kontekstu kritične infrastrukture i svega onoga što je značajno za našu zemlju. Nismo imali pre situacije u Ukrajini i ovog političkog pritiska koji se dešava, evidentno nismo imali ovakve situacije u smislu ovakvih dojava o bombama. Dobro, ono što isto interesuje i gledaoce i mene, da li u okruženju ima istih ove pretnje kao što ima kod nas? Ima, bilo je slučajeva u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, u zemljama regiona. Da, ima ih i sada. Ali ono što moramo da kažemo, da ova količina i ovo što se dešava u smislu lažnih dojava o bombama nije tog obima u zemljama regiona. I mislim da se ne dešava na ovaj način. Dobro, morate priznati da mi skoro nismo imali ovakav niz lažnih dojava u poslednjih 10 godina, možda čak i više. A kažite mi, ko šalje te ove lažne dojave? Ko su ti ljudi? To je izuzetno teško utvrditi. Mi ovde govorimo o jednoj grupi koja se zove Anonymous i to su decentralizowana hakerska grupa, ali Anonymous može da bude bilo ko. Da vam kažem, ali na zvaničnom sajtu moj sin koji ima 14 godina i odlično baratao s pravom kojim se nalazi ispred mene, kaže da Anonymous i ne stoje iz ovoga. Oni nisu postavili na svom zvaničnom sajtu. Ali da kažemo i gledalcima da objasnimo, to nije grupa koja sedi jedna do drugoga i da oni sad iz neke centralne sobe pod okriljem već nekoga, NN lica ili već neke zemlje, rade taj posao. Nego ko su oni? Da, ne možemo da povežemo Anonymousa sa ovim što se dešava u smislu lažnih dojava u bombama. Evo, videli ste da tu ima i ljudi iz Srbije koji su učestvovali u tome preko telefona i tako dalje. Ali kada govorimo o hakerskim pretnjama i tako dalje i o grupi Anonymous, to je decentralizowana hakerska grupa koja ima različite motive. Obično su to ideološki motivi. I rekli smo, ne možemo da povežemo ove lažne dojave o bombama sa njima, ali ono što su oni zvanično postavili jeste da je kritična infrastruktura u smislu funkcionisanja naše države njihova meta. I to je juče objavljeno.
I neko će se umoriti od toga, je li tako? Ja mislim da da. Mi moramo ozbiljno da razmišljamo o tome koji je pristup svemu ovome. Policija radi svoj posao najbolje što može. Ja nemam dileme oko toga. Tu je potrebno još ljudi da se uključi u ceo ovaj pristup. Ali mislim da moramo na strateškom nivou svemu da razmišljamo. I ako mi dozvolite, ja bih rekao da je ključna stvar da se razmišlja o osnivanju Nacionalne agencije za sajber bezbednost. Šta to znači? To znači da moramo da imamo jedan organ, jednu instituciju koja će se... Mislite, izvinite što spregledam, rekrutni centar? Apsolutno, ja bih se složio i sa tim. Ove pretnje, kada govorimo o informacionoj bezbednosti, o informacionim tehnologijama u celini, će biti sve izraženije i izraženije u budućnosti. Mi imamo primere u Sjedinjenim Državama, na Floridi, gde su hakerskim napadom napadani vodovodi, zatim dalje Ukrajina, elektroenergetska postrojenja i tako dalje. Ne možemo samo da se ograničimo na ovaj spektar koji se sada dešava. Pretnje mogu biti najrazličitije. Zamislite sada da dođe do hakerskog napada na banku ili na neki sistem koji je digitalizovan i da se zamene prosto podaci o iznosu koliko ima novca na računu i tako dalje. To je sve isto moguće. Ja sam čuo da na početku ovog sukoba, izvinjam se, Ukrajini, da su ruski hakeri blokirali bankomate širom Ukrajine. To je moguće, to se isto dešavalo. I moramo još jednu stvar da pojasnimo gledaocima, jeste da je sajber rat deo vojne doktrine kada govorimo o odbrani zemlje i o ratu koji se vodi. To je jedna od najznačajnijih komponenti danas kada govorimo o ratovanju. I sve velike armije sveta ulažu nenormalna sredstva i ogromne resurse u sajber. Dobro, a recite mi, kako sada policijske stanice, policijske jedinice komuniciraju sa našom zemljom. U regionu, recimo, mi imamo sada informaciju da je to ovo iz Poljske poslato, da je poslato iz Rusije ili već ne znam kojih, recimo, nekih evropskih za Slovenije i tako dalje. To ne mora ništa da znači. Kako mi sad sa njima sarađujemo? Da li bolje ili lošije, baš zbog ove situacije koje sam rekao u Ukrajini? Ja mislim da je saradnja između policije generalno dobra i tu postoji mehanizam međunarodne pravne pomoći, tu je uključen i Europol. Različiti mehanizmi postoje kako se održava ta policijska saradnja. Ali kada govorimo o konkretnim zemljama, to što je neka dojava detektovano da je iz Poljske i ne znam iz Rusije, iz Hong Konga, gde god, to ne mora da znači da je ta dojava zaista iz te zemlje i da je neko fizički bio u toj zemlji da tu dojavu, da pošalje taj email o lažnoj dojavi. Što znači, da rezimiramo, rekrutni centar? Regrutni centar i moramo da ulažemo ozbiljno u kadrove, u opremu i prosto mislim da su i na najvišem nivou naši zvaničnici svesni da je ovo izuzetno skupo i da prosto zahteva resurse i da mora dosta novca da se ulaže u ovaj segment. Potrebno je da radimo sa ljudima i da objasnimo koji je značaj cele ove oblasti. Jedno pitanje, koliku platu ima momak koji radi u Agenciji za visokotehnološki kriminal, otprilike? Ja ne znam zaista precizno, ali ja mislim da su tu plate oko 100-120 hiljada. Koliko ima IT stručnjak koji radi za neku američku ili neku drugu kompaniju? To su iznosi od 3, 4, 5, 10 hiljada evra, zavisi koji je. A gde on radi, kod kuće ili radi već? Da, može da radi od kuće, može da radi iz kancelare, može da radi... Znači, ti uslovi rada u privatnom sektoru, u korporacijama su drastično bolje nego ono što može država da ponudi, to je potpuno jasno, ali sa druge strane mi moramo da shvatimo da nisu pobude svakog iste. Neko zaista ima taj motiv da radi u državi i da prosto doprinese odbrani zemlje na neki način. Što znači, oni koji su slali neke lažne dojave, a i Srbije su, da to ne rade više? Apsolutno, moramo da apelujemo s ovog mjesta. Da se to ne igraju? Apsolutno ne, ovo je zaista ozbiljno vreme, svet se nalazi u jednom geopolitičkom momentu koji je zaista, zaista zabrinjavajući i mislim da nema prostora da se i mi unutar zemlje bavimo ovakvim stvarima. Sve u svemu, ono što ste vi rekli, evo za sam kraj, da sigurno su bezbednosne snage, da tako kažem, i policije i vojske na najvišem položaju i da apsolutno prate celu situaciju što tiče naše zemlje. Mi imamo ljude koji zaista ovu oblast dobro razumeju i siguran sam da daju sve od sebe da mi budemo bezbedni. Što znači da moje dete i ostala deca slobodno sa osmehom mogu da idu u školu. Mislim da je to pravi pristup, ne treba stvarno paniku i mislim da će sve biti dobro u budućnosti. Bilo mi je zadovoljstvo danas da razgovaram sa ovakvim mladim doktorom, čovjek koji itekako poznaje ovu celu situaciju. Sviđa mi se ovaj deo regrutnom centru za mlade stručnjake koji će braniti na taj način našu zemlju kad je pitanje o tehnologiji ovako, IT tehnologije. Hvala najviše.